Tá. Pode, Júlia. Ai. Qualquer fato? Do voido. Mas para o é top. Esse leque aí trepa. Čutite. Rekao sam cari da spremi ručak, korači to. Nije nesposobno. Ja nešto mislim da ja pilava neću ni jesti. Ja pilav neću ni da jedem. Sad ćeš se, ti ćeš se zakriti iza drve. Kleknut ćeš. Ti ćeš sad iz drve tjedne, pa mu kažu imamo tajni zadatak da Boru iznenadimo nešto, pravimo ti zađenje, ona ne zna se za što. I kad ja i ona dođemo tu, ti si iza drveta. Ti izlaziš iza drveta, klekneš i kažeš. Maco, da li želiš da se udaš za mene? Au, moj dobar sine. To. Da li želim da se udaš za mene? I ovako. Samo to? Da, tako se vede. Pa da će ona reći da... Doktor, zadruga ne rastavi. Ili ne? Budeš moj nervan, doktor, zadruga ne rastavi. Ne, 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 kažu, mati, da li želiš da se udaš za mene? Da bi budeš verna. Ne samo reći da li želiš da se udaš za mene, ne pita se to drugo. Samo pitaš da li, ali moraš da klekneš. I onda ovako otvoriš. E sad mislim da ti, ako ona kaže da, mislim da ti vadiš prste, nisam siguran, koliko se sećam da, i onda uzmeš, ne, mislim da ovaj domali prst, i ti u klečećem položaju. Ne taj, nego srednje, mislim. Ne. Taj je srednji. Srednja? Ma nije doma, vidjet ćeš na koji može ti gurni, ako ne može ti gurni na malića. Ali mislim da može doma na ženskim, a tamo kad se proti da dobi. Staviš joj ovo, prste mi sve vreme kod mene. Ovaj, staviš joj ovo. Ovo je safir, plavi, ovo su briljanti, pravi, kako sijaju, sine. Ozbiljan prst. Nije lažni, kako ti vidiš kako se prisijaju. Vidiš sad kad to ovako radiš, što on se sija? Da, da. Ovaj plavi safir ima preko karat, ima sigurno, ovi briljančići isto imaju, svi zajedno imaju preko karat, možda čak i dva karata. Dve karte? Dva karata. Karata. Kako ne znam. A ovo je lep, prekoste. Ako ga baci, kad se posvađa, ti ima da ga traži. Vidi ovako, sine. Ajde da probaš. Zad, ja i ona, sad smo mi tu došli. Mi ćemo kazati, ti sakri za drve da se sakrije. Ja ću kazati drvo, ali evo došli. Sada je rađat. Sako. Biće rađe polako, sad će biti rakija. Ne znaš to džab rakija. Ja kad mi ćemo kazati, ja i mace drvo, evo mi došli. Sad dok mi čekamo da se drvo javi, u stvari, ti izlaziš, ajde. Kad ja kažem drvo javi se, ti izlaziš tako iz ruke. Ja se sklanjam, ona će ostati. Ajde, sad ja sam maca, ostao sam. Klekneš. Klekni dole. Treba da skinem ovo. Ne, možeš lepše u košulji da ostaneš glupo i da budeš... Maco, da li želim da se odaš za mene? Posle svega ovoga što smo prošli ovdje zajedno, mislite pravi trenutak. Bravo. Da budeš meni vjerna do naše svadbe. Da, ti je otvoriš i pokažeš. Ako ona kaže da, vadiš prste, i prsteš je. Ustaješ i poljubiš u usta. Ne moraš jezikom, to je nepristojno na televiziji. Poljubiš je u usta, 2-3 sekunde trago. Tu će to nazagliti sve to. Sakri se iznad drveta. Skini jaknu, da budeš u košulji sam. A naočare isto su, ostaje? Ostaje naočare, to su lako malo. Jeste malo džibenski, ali ti dobro stoje. Dobro ti stoje naočare. Budi tu. Vidimo neko iznadženje. Rekla mi da dođem do tebe. Čuo si kad me malo preznala. I rekla mi sad idi po macu da mu spremem da zene ženi. Zajebaš? Ne znam, kurem se živo to, pa da bi se ja zajebao s tim stvarima. Pa ne znam, hoće drvo nešto da predložam. Ne sme pora da nas vidi, požuri dok je paleć u sobi. Ajde, idi u WC.
Jaki opasan si. Šta sam ja opasan? Hajde. Ko zna šta su ljudi pripremili? Šta misliš? Jesi ti tražila nešto za njega? Nisam ništa. Lažiš ti? Ne. Niti on za mene, niti sam ja za njega. Da nisu harmoniku ili nešto, jedno što sam za tebe. Ja sam mislio da si mu ti tražila nešto da ti pokloni. Nisam, stvarno. Ili ona, i ti njemu da pokloniš. Danas sam mu rekla da mi nešto kupi. Ne, meni su rekli, polako zovi macu, pa da uz Bora ne vidi, da kao da mi nešto njega iznenadimo. Joj, budeš me, kako iz kreveta. Ne, mislim, kad bi ti ja zabavila, nemoj da sere. Pa kako da mu mi to damo? Pa sad će valjda poklon nam stići. Sad će nam poklon valjda stići, pa ćemo mi njemu da odnesemo, verovatno. Kažu neki, joj, Miki, šta li ti? Što ja, ja nemam veze, drugo mi je. Joj. Otkud ja? Budeš li me prevari, ubičite. Ne. Ne znam o čemu pričaš, Saška. Pačka krava. Ja, Bože. Tu je žuta. Da ćemo zvati drvo, pa ćemo mi šta je tijelo. Drvo, evo, došla je maca, drvo. Drvo. Evo, došla je maca. Zdravo. Zdravo. Evo, mi smo došli da vidimo. Kažite drvo. Miki, što se kriješ iza? Ćao. Što se paša? Posle svega što smo zajedno prošli, i dobro i zlo, i sito i rešeto, rešio sam da te zaprosim ovde pred drvetom, da mi budeš verna do kraja zadruge. Da li pristaš da se udaš za mene? Da. Si ti to ozbiljna? Jo, ja sam u šoku, ljubati. Ja ne verujem, čovječe, šta se daži? Ne verujem. Moram se ti opustiti. Ljubi! Dajte neko piće da se počastimo.